I dobrodošao još jedan snimak. Ja sam Nexen, spremio sam telefon ovdje, pratim koliko dugo ću snimati to, mada mislim da neće biti potrebe. Zaustavio sam igru trenutno. I igramo, ja mislim da je ovo posljednji nivo Bioshocka, ja samo malo smanjim. Či ovo je, ja mislim, posljednja borba, treba da pronađemo fontena. Objasnili ste mi već u komentarima šta otprilike treba da uradim. Pa ću pokušati to da uradim. Treba valjda da ga ubodem nekom injekcijom sada. Koji je ovaj lik uopšte? Što vidim da mi Frank Fontaine nešto priča, tako ne vjerujem da je ovo Fontaine. Wow, nešto mi je ovaj priča. Ajde mu izvučem Adama. Ok, ja mislim da ćemo se samo boriti s njim pa ćemo da ga cedimo ponovo. Ajde da ga gađam sa frag grenade, pretpostavljam da će to da bude. Pretpostavljam da je to korisno. Okej, ovo je zapravo prošlo dobro, sad ću ga bocim još jedan. To ste mi rekli, da ću ga pobediti par puta i da ću ga bockati sa ovim. To ste mi rekli, sad ćemo vidjeti. O, sad je kao leden. Vidiš ti to, sad će onda menja moć izgleda svaki čas. Može i da ih menja. Okej, ubio sam ga još jednom, kao što vidite. Već još imam još pet ovih. Imam još pet granata, nadam se da će to biti dovoljno. Okej, posljednja borba je manje uzbudljiva nego što sam očekivao. Ne sviđa mi se što je lik ponavlja, jedno isto sve vreme. Okej, šta je ovo sad ovdje, šta je ovo, šta ovi hoće od mene? Sam vidim šta se ovdje dešava. Aha, okej, treba ga pobijemo još jedan. Samo da odlučimo odmah sa čim ćemo da ga gađamo. Ajmo za početak da ga... A ja ga gađamo sa... Steel Bolt, da. Oh fuck. Malo sam se ovdje zaboravio sada. Okej, ovo mu skida dosta healtha kao što vidite, tako se ne bojim. Ide onda se zaleči sad. Mogao bih s ovim da ga gađam, ovo je manje, malo manje haotično. Daj brate, ubao sam ga u srcu, umro bi do sada. Šta li je sad dobio? Koje li moći sad ima? Kaže, ja sam te napravio posao napolje, pozvao sam te nazad, pokazao ti ko si i šta si, zašto si sposoban. Ha. Suštini, on mi je neki rolj, izgleda blisak. Evo je mala sestra, male sestre. E gle, bockaju ga i male sestre, to! To, ubodite ga! To, jebi, ne vadi! To, zavuci, ne... Nemo im bandaš na devojčice, to bre, bodi to, govno. E, da, rekli sam mi da ima igra 4 valjda završetka, ima dobar, loš, tamo neki srednji, ne, 3 završetka, dobar, loš i još jedan. Ja nemam pojma koji sam dobio, možda sam dobio dobar završetak. Vidite, ovdje su mi pomogli ove male sestre, na primjer da ih nisam spašavao, pretpostavljam da ne bi ovaj kraj imali, ali... Kao, nude mi grad, a ja sam odbio, kaže. Šta si uradio? Ne, vraćamo se na površinu. Ja nikad nisam vidio kraj Bioshocka, tako da ono... O, vratile su se sve na površinu. To, jes! Yes. Yes. Ok, sam srećan sad. Što su dobro urađeno, jer uvijek je vidim da se neko mučio sa renderovanjem ovoga. Kad bi još u igri bilo ovakve. Čekaj, šta je ovo, ja umiram sa šta? Ne, vidi omatorio sam. Omatorile, kad skažu omatorile dvojčici, to je to! To je sve. To je bukvalno sve. Wow. Zašto sam očekivao više? Mislio sam da ćemo imati bar 20 minuta borbe. Koliko dugo snimam već? Evo snimam, ne znam, 3 minuta, 4? Očekivao sam bar 20 minuta borbe. Okej, najkraća epizoda Bioshocka ikad. Razmišljam šta sad uradim. Možda da podelim neko svoje mišljenje o sveukupnom serijalu i da vam kažem da neću snimati sad Bioshock 2. Pošto već vidim 5 komentara najmanje.
Ovako. Prvo Bioshock mi je jedna od omiljenih igara ikad, pošto prosto je neverovatno, mislim, jednostavno atmosfera i priča su stvarno dobre. Znači, to odlično sve urađeno. Grafika nije najsjajnija na svetu, malo igra starija naravno, pa ne možemo da zamerimo što se tiče svetla i osvetljenja i atmosfere i svega, sve je savršeno po meni urađeno, ne bih ništa menjao. To što je smeštena igra u prošlosti, u ovom doba, u prošlosti koje volim, tako onako zanimljivo sve činilo se i bilo je strašno na neki način jezivo. Onda, naravno priča, već sam rekao je sjajna, ono šta da kažem, mislim, dok otkrivate sve ove tajne Rapture grada, mislim, onako, jednostavno, interesuje vas da želite da igrate još onako zainteresovani ste. Doduše, mogu da kažem da me kraj možda malo razočarao. Nije da sam ono totalno razočaran sad krajem, super je kraj, mislim, drago mi što smo spasili ove devojčice što smo... Moram sad na YouTube-u da vidim kako izgledaju drugi završeci, to moram sad vidim isto, čim budem završio snimanje. To je to, eto, sad imam osjećaj kao da bih trebao još nešto da snimim, ali ne mogu osignem da renderujem, tako da ništa od toga. Hvala puno što ste gledali ovaj serijal, eto, moja ocena od 10 poena, aj kažemo od 10, od 0 do 10, Bioshock bi bio na 9,5, 9,56, tu negde. Mislim, postoje neki problemi sa igrom, naravno, ali kao, na primjer, loš smisao za direkciju nekim slučajevima, ono, za pravac kretanja, ali dobro, to je više do mene, zato što sam ja glup, nije do igre. Ali u svakom slučaju, svaka čast za Bioshock. I da, neću snimati Bioshock 2 sad, možda nekad u budućnosti, sad trenutno ne. Neću snimati ni Bioshock Infinite trenutno, zato što jednostavno nisam previše zainteresovan, iako znam da je to najbolji po nekim ljudima Bioshock, vjerojatno zbog priče. Ali nekako me odbija Bioshock Infinite, zato što nismo više ispod vode, ispod ovom mračnoj atmosferi, sve nekako svjetlo napolje, onako, ne želim to. Ali igraću naravno i to kad budem neka mogao, ne mogu trenutno ni zbog grafičke, čak i da hoću, kad imam novu grafičku moći ću da igram. Vidjet ćete šta novo počinja s njom, ne mogu ništa sad trenutno da vam kažem, hoćete znati uskoro. Fear naravno nastavljamo, Minecraft će naravno izlaziti. To je otprilike sve od mene za danas. Hvala puno što ste pratili serijal, ovo je kraj, to je još jednog serijala. Uspešan onako kraj, imalo je pogleda, možda malo manje pred kraja, ali imalo je pogleda, tako da poprilično sam zadovoljan kako je prošlo sve ovo. Hvala puno što ste gledali još jednom, ja sam Dexen i do sljedećeg puta. Goodbye.